Bez nekoliko povređenih standardnih prvotimaca, Užičani su u prethodnom kolu na gostovanju izgubili neočekivano od Lazarice sa 2:1. Ni trener, ni igrači nisu zadovoljni prikazanim na terenu i slažu se da je ovo bilo njihovo najlošije izdanje u sezoni. Odigrali smo bez neke energije, bez motiva, što krivicu snosim ja, naravno, kao trener. Ne znam šta je se desilo posle dve, da kažem, onako derbi utakmice i dobre igre i pobjeda. Došla je ta neka utakmica koja nam se vratila možda u neku realnost. Pa iskreno kažem, ja sam baš šokiran, iskreno neko hladan tuš. Imali smo tri derbija pre toga, da kažem, i sva tri smo dobili i mislio sam da ćemo u tom ritmu i nastaviti. Jedinstvo Putevi je trenutno drugoplasirana ekipa na tabeli bez šanse da stigne do liderske pozicije. Ipak u klubu kažu da momci ispunjavaju svoje obaveze krajnje korektno, jer je i klub ispunio sve obaveze prema njima. Stabilna situacija daje mogućnost strategu Užičana da sada na terenu veću minutažu daje mladim igračima. Trudimo se da ispunimo zahteve i ostalih selekcija, pa u nekim slučajevima i ne možemo i njih da oslabimo da bi oni dobili šansu u prvom timu, ali nadam se da tako već imamo neki plan da u ove preostale tri utakmice damo šansu još mlađim igračima, pogotovo iz kadetske selekcije da ima talentovanih i sposobnih igrača da igraju za seniorski tim u ovom rangu takmičenja. U nedelju u goste stiže Polet iz Srbušana, ekipa koja se sa samo tri boda manje od Putara nalazi na 6. poziciji na tabeli. Užičani veruju da će iskoristiti priliku da se iskupe za poraz u prethodnom kolu. Još jedan težak protivnik za nas, neugodan, ajde da kažem, igramo na domaćem terenu, probat ćemo da se malo razdrmamo i da vratimo taj neki elan i energiju iz nekih prethodnih utakmica. Nadam se da ćemo sad iskupiti za ovaj poraz protiv Lazarice i da ćemo nadoknaditi to što nam je falilo, da će sada biti sve u redu. Do kraja prvenstva ostalo je da se odigra još dva kola. U narednom fudbaleri Jedinstva Putevi gostuju Savincu iz Visibabe, a potom na svom terenu dočekuju Zlatar iz Nove Varoši.